U cilju unapređenja vodosnabdevanja u Pirotu, javno preduzeće Vodovod i kanalizacija počelo je realizaciju projekta povezivanja sela na kružnom putu sa gradskim vodovodom alternativnom mrežom. Direktor javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Zoran Nikolić izjavio je za televiziju Pirota da na ovaj način žele da imaju još jedan alternativni vid snabdevanja vodom meštana ovih sela u slučaju nestašice vode ili povećanja mutnoće. Želja nam je da sva sela na kružnom toku povežemo sa gradskom mrežom. U slučaju nestašice vode ili mutnoće, kao što se sada dešava sa izvorišta Klok, imali bi alternativu za sva ova sela i time bi dobili dodatnu sigurnost kada je vodosnabdevanje u pitanju. Znači, ovo je praktično početak tog projekta, a verovatno do kraja godine imamo još nekih 500-600 metara najmanje mreže da uradimo da bi spojili ovaj sistem. Kažem, nadam se da ćemo do kraja godine u tome uspjeti, ali evo, ovo je prvi korak, znači prolazak ispod pruge. Naravno, procedura je poprilično komplikovana, znači od projekta do saglasnosti železnice, prisustvo nadzora i železnice. Morali smo sve to da uskladimo maltene u jednom danu i ja se nadam da ćemo možda već do sutra ovaj posao završiti. Ovo je početak projekta, a do kraja godine treba da se završi trasa kako bi sistem bio u potpunosti povezan. Vidjet ćemo koliko će sve to koštati kada budemo spojili, kažem, ovaj, prema cevovodu, prema Poljskoj Ržani, ali znači gravitiraju prema ovom cevovodu alternativno, znači Poljska Ržana, Trnjana, Veliki Mali Jovanovac, na neki način vidjet ćemo šta će biti s Krupcem, ali ćemo rasteretiti onda Krupac pa će biti više vode za Krupac. Znači, ovo radimo za neke situacije u slučaju velikih suša, nestašica vode i eventualno, kažem, neke mutnoće koje bi se javila na izvorištu Kloka. Nikolić kaže da je pred vodovodom ozbiljna građevinska sezona u cilju unapređenja i vodovodne i kanalizacione mreže.